svim gledalci, dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova uživo. Da li u Srbiji treba vratiti obavezno služenje vojnog roka? To je tema današnje emisije i ukoliko redovno pratite upravo ovo emisije, onda znate da vrlo često govorimo na tu temu, već nekoliko godina unazad. Naravno, se ponovo otvara to pitanje da li je sada izvesno da će država Srbija doneti takvu odluku, imajući u vidu da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da će najverovatnije takva odluka biti doneta za 20 dana. Ovoga puta bio je malo i precizniji u takvim najavama, pa je kazao da bi ta obuka trebalo da traje 75 dana. Postavlja se pitanje sa koliko godina, odnosno koja starosna struktura mladića bi bila obuhvaćena ovom odlukom i naravno šta bi sadržala ta obuka, odnosno šta bi ti mladići naučili za 75 dana. I uvek se otvara ono pitanje da li nam je pre svega potrebna dobra profesionalna vojska. Šta bismo na ovaj način dobili i koliko će to danas košta. Gost u studiju Belami televizije, profesor dr. Zoran Miladinović, on je vojni analitičar i profesor na Akademiji strukovnih studija za bezbednost i kriminalistiku. Inače, kolega novinar piše za List odbrana. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Evo, ja sam postavila gledalce da vrlo često govorimo na ovu temu. Pa tema kopka sve, znate šta, nekad je rupa u nekoj ulici pa je zanimljiva tema i jako je interesantna samo za tu ulicu, a tema koja obuhvata čitavu Srbiju, veliki broj ljudi, veliki broj mladih ljudi, njihove roditelje, njihove prijatelje, svakako je interesantna za sve. Misli li da je sada sasvim izvesno da će ovakva odluka biti doneta? Pa, sudeći u prošlosti sa tim najavama, reklo bi se da nije. Sudeći po, kažem, po prošlosti, jer ranije su to bili probni baloni ili su bili neki spinovi vezani za neke teme koje su trebale da se pokriju u tom trenutku. Ja se zaista... Dobro, i ovaj trenutak je interesantan. Vrlo interesantan, zato i govorim na ovaj način, znači, zaista bih voleo da je ovog puta reč o zaista stvarnoj odluci, a zaista sudeći po rečima predsjednika da je reč o odluci koja nam je vrlo bliska, eto za 20 dana, verovatno bi sve to ne bi zaživelo odmah, možda za nekih godinu dana, ali očigledno je odluka vrlo blizu i rečeno je da će se to jasno vidjeti u nacrtu budžeta koji će biti za 2025. godinu. Šta bi mladići trebalo da nauče za tih 75 dana? Da li imamo neke precizne informacije na tu temu? Pa nema tu neke velike dileme. Ako je izabran taj broj dana, 75 dana, on je vrlo blizak ovih 3 meseca koji imaju vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Nema sumnje da bi onda obuka bila vrlo slična toj obuci koju već prolaze vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka, a oni imaju takvu obuku koja se sastoji iz 2 dela. U prvom delu mjesec i po dana oni se praktično podučavaju vojničkom životu. To su strojevi korak, naoružanje, upoznaju se. Dok bi tek u drugom delu, znači, svako prema svojim sposobnostima, prema svom vesu koji dobije u vojsci, odlazili su u druge centre. Neko je logističar, intendant, neko vozač, neko pešadinac, neko tenkista, pa bi onda odlazili u te centre gde bi se onda ta obuka stručnija, da kažem, produžavala još mjesec i po dana. Da li je to dovoljno? Ovih 75 dana je vrlo blisko tome. E sad, ako govorimo da će vikendom biti slobodni, to se još nešto smanjuje. To svakako nije dovoljno da mi zaista kažemo da sad imamo potpuno osposobljenog, obučenog mladića koji će sutra moći da brani zemlju u nekoj situaciji. Da li se pretpostavlja da će u gradu u kojem žive ti mladići da služe vojni rok? Pa mislim da je to nemoguće. Možda će se voditi računa da se izađe u susret takvoj jednoj nameni gde god je to moguće. Ali znate vi,
ako hoćete da nekog vojnika obučite za vezistvo, on bi morao da ide u neki centar gde su jednostavno uređaje i veze. Govorimo o drugom delu obuke gde bi bio prebačen oruženi mladić. Tako je. A za početak bi bio recimo u većem gradu? Mlada će se možda u prvi mah, možda čak i odustati od tog drugog dela, stručnijeg dela obuke, već da se ide samo na taj prvi, gde bi oni izveli prva bojeva gađanja, gde bi se obučili u prvoj pomoći, u stavljanju gas maske ili tako tim nekim osnovnim temama, dok bi kasnije se ostavilo kad oni već postanu pripadnici rezervnog sastava, da onda u kasnijem nekom periodu se možda stručnije obučavaju, da kažem, tako kažem. Dobro. Da li bi oni bili plaćeni ili ne? Pa bili bi plaćeni sigurno i sadašnji vojnici na dobrovoljnom služenju vojnog roka su plaćeni. Nisu to neke velike cifre, mislim 46.000 da je... Minimalac. Ako nije i nešto više sad, da, minimalac. Verovatno će s ovom povećanjem minimalca... Biti oko 53.000. Verovatno će i to biti. Tako da mislim da će i ovi vojnici na služenju vojnog roka sasvim sigurno biti. Starosna struktura je također veoma bitna. Da li ovo praktično znači da tek nove generacije koje dolaze bi služile obavezni vojni rok ili bi to važilo i za neke mladiće koji već sada imaju 25, 26, 28 godina? Da li bi to važilo retroaktivno? Starosna granica će morati da postoji. Priča se da će možda biti 30 godina, nekad je bilo 30 godina, neko govori da će biti 27. Međutim, ako studenti ne budu obuhvaćeni time, pa završe sa 24-25 godina, znači bilo bi to neko vrlo kratko vreme. Znači, očekujete da će mnogi odložiti, je li tako, obavezno služenje vojnog roka zbog studiranja, recimo? Pa bilo bi logično. A šta ako neko radi, na primjer? Bude doneta odluka da starosna granica bude 27 godina. Neko sada već radi u nekoj, recimo, IT kompaniji, na primjer. Moraće zakonskim rešenjem da se predvidi da služenje vojnog roka ne znači otkaz u firmi gde radi, nego da će moći da se vrati na svoje radno mesto. Da. Hoće li država omogućiti tom mladiću povratak i sigurati povratak na određeno radno mesto? Šta ako poslodavac pronađe drugog radnika i kada ovaj završi, kaže doviđenja. To će morati da se reguliše, zato sam namjerno rekao, ne odlukom nečijem, nego zakonskim rešenjem. Znači, zakon će morati da bude takav da onaj ko je otišao na odsluženje vojnog roka ne gubi posao za to vreme. Čak ima tu, znate, neke države su u toj meri služenje vojnog roka ili uopšte obuku ljudi, u toj meri su podredili da, na primjer, je precizirano da ako je neko pripadnik rezervnog sastava, da u tih čak možda i 2-3 meseca godišnje bude odsutan sa posla, a da prima i platu i plus da prima nadoknadu zato što je na nekoj vojnoj vežbi ili sl. Dobro. Gledamo sada izjavu Luke Kastratovića. U pitanju je general u penziji. On je gostovao na televiziji K1 u jutarnjem programu i da čujemo šta je on rekao povodom ove najave, odnosno vraćanja obaveznog služenja vojnog roka u Srbiji. Vojni sistem ima dva podsistema, vojnu odbranu i civilnu odbranu. Ako građani nisu obučeni, služenje vojnog roka i obučenost građana nije samo za ratne uslove, nego i za mirovne uslove. Međutim, tada političke okolnosti, odnosno međunarodna situacija nije dozvoljavala sa zaoštravanjem krize i političkih odnosa u svijetu, posebno specijalne operacije i sukoba ratova koji se vode u Ukrajini dole na Bliskom i Srednjem istoku i na činjenicu da pojedine zemlje kao što je Hrvatska koja se naoružava, kupuje avione, rakete, sisteme, ofanzivno oružje i vraća vojni rok, a i mnoge države Evrope imaju vojni rok, ipak došlo je vrijeme da se vojni rok odmrzne jer mi imamo profesionalnu vojsku po onoj formaciji, negdje oko 37.000 ukupno oružane snage. Međutim, u ti 37.000, to je bilo pre par godina, mislim da i sada bilo, to su i vojne ustanove, Vojno-medicinska akademija i tako dalje. Profesionalna vojska u savremenim uslovima to mogu da imaju samo velike sile sa jakom ekonomijom.
To je, kao što sada profesionalnu vojsku imaju Nemačka, Italija, Francuska, Engleska. Oni mogu da plaćaju, da daju velike plate. Da, znači, hoćete da kažete da je jeftinije suštinski imati vojni rok kratak za državu, a povećan obim u potencijalno, ne daj Bože, ratnom stanju? U svakom slučaju da je obučenost građana daleko povoljnija nego profesionalna vojska, jer vidimo velike sile uglavnom ratuju na tuđim teritorijama i vidimo rijeke migranata, plaćenika, a male zemlje. Mi smo to posebno pokazali u NATO agresiji. Evo nas ponovo u studiju. Evo, čuli smo generala u penziji koji se svakako zalaže za vraćanje obaveznog vojnog roka. Mislite li da upravo svi ljudi koji su bili u Vojsci Srbije se negde zalažu upravo za tu varijantu ili ima javnost je podeljena zapravo po ovom pitanju, pa pojedini vojni analitičari kažu nama je ipak potrebna jaka profesionalna vojska. Šta vi kažete? Dušice, znači, da budemo sasvim jasni. Nije sad to toliko problem služenja vojnog roka. Postoji jedan evidentan problem ne samo u našoj zemlji, nego i u sličnim državama, slične veličine i snage i njihovih vojski koje imaju. Neke su svoj status rešile ulaskom u neke kišobrane poput NATO-a ili poput vezivanja za neke sile, ali recimo mi želimo da imamo taj neutralni stav, neutralni status. I u tom slučaju vi morate da imate pristojno snažnu vojsku koja će odvraćajuće delovati na bilo čije namere i bilo šta. Šta je problem? Nema rezervnog sastava. Znate, ova vojska u ovom trenutku, evo govorio je i gospodin Kastratović o tome, ona je tolika kolika je, ali ako vam kažem da smo mi u ratu 99. samo na Kosovu imali 100.000 ljudi, onda vam je jasno da evo on je upravo pomenuo. Ovih 37.000 je veoma malo, da. I to sa rezervnim sastavom, kako sam ga razumio. Tako je. Znači, a samo smo na Kosovu, sa komplet prema jugu dole, bilo je tu 150.000 ljudi pod oružjem koji su u tom trenutku trebali da se nekom suprotstavi. Kako sad na nivou cele zemlje, zamislite koliki broj ljudi je potreban da zaista u slučaju neke opasnosti uzme oružje i brani ovu zemlju. Jasno je da mi toga nemamo. I rezervni sastav jednostavno je prestareo. Prošle su generacije i generacije od 2011. godine. To je 14 generacija. To je ogroman broj mladića koji bez ikakve obuke, bez ičega, jednostavno smo doterali, ja mislim, cara do duvara i nešto se moralo uraditi. Sad, da li se uradilo na pravi način ili je moglo drugačije ili koja će se tu još iskustva naći, koja rešenja, o tom možemo govoriti. Da li znamo koliko će to koštati Srbiju? Da li su napravljeni nekakvi nacrti? Evo, čuli smo da će o tome biti reči prilikom razmatranja budžeta. Pa biće nam jasno posle, naravno, donošenja budžeta. Morali bismo da znamo, zaista da sad ja izađem sa nekom procenom, morao bi da znam apsolutno sve ulazne parametre. Da li će primati platu, koliko će primati, da li će vikendom ići kući ili neće, da li će imati odsustvo 10 dana ili neće, da li će njihova obuka biti na samo ovom prvom nivou o kome sam govorio ili na drugom. Zaista bi bilo nezahvalno da sad se neke procene kao. Dobro, ali jasno je da ne govorimo o početku, hipotetički, o početku obaveznog služenja vojnog roka od 1. januara 2025. iako se razmatra određena suma novca u budžetu, već da će to biti tek za godinu dana. Da je to ideje jer su potrebne pripreme. Tako je. Tu je sad mnogo problema. I zaista oni koji, kad se donese ta odluka, tom poslu će zaista morati da se pristupi ne samo ozbiljno, nego će to tražiti angažovanje ne samo vojske, ne samo Ministarstva odbrane, nego i cele države. Prvo će morati da se reši problem kadra u vojsci. Dobro. Jer znate, vi ne možete sad nekom komandiru čete koji već vodi svoju jedinicu, svoju četu, ne možete mu dati još 500 vojnika i da mu kažete hajde
obučava ih sad usput. Nemoguće. Ta četa ima svoju namenu, svoje poslove, šta ona mora da radi. Jednostavno, znači, moraće da se osmisle potpuno. Mi za sad imamo ta tri centra za obuku dobrovoljnih vojnika koji prime otprilike 200 vojnika po jednom tom periodu kada je prijem vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka. Ti centri su planirani upravo za tih 200 vojnika. A mi sad govorimo, mislim da je reč nekih možda 6 do 7 hiljada, ne po generaciji, nego u 3 meseca 6-7 hiljada vojnika, pa u naredna 3 opet 6-7 hiljada. S jedne strane, za vojsku je to zaista dobro, jer će u svakom trenutku imati 6-7 hiljada ljudi više u svom sastavu. Ali s druge strane, možete i samo da zamislite po ovom broju kako je to sve sad komplikovano organizovati i urediti. Znači, prvo će morati, pretpostavljam, da se oni organizuju sami, formiraju. No, i govori se o tome. Čuli ste već najavi da će se kasarna u Valjevu, kasarna u Pirotu. Ne bih se iznenadio da bude kasarna u Surdulici, možda u Knjaževcu. Znači, tamo već postoje kasarne, postoje zgrade. Naravno, trebalo bi to nešto renovirati, srediti, ali jednostavno prostori postoje. E sad, treba svi Piroćanci, jel tako, da služe u Pirotu. A ako neko hoće da bude padobranac, pa on mora da bude ovde u Nišu. Tako da ne bih bio decidan. Pretpostavljam da će se ići na varijantu gde god je to moguće da se izađe u susret, da bude upravo u tom mestu ili u tom kraju iz koga je da tu služi vojni rok. Ali mislim da će u velikom broju slučajeva morati da se ode i dalje. Tako. Prema poslu gledamo reklame, pa ćemo onda nastaviti razgovor s tobom. Reklame. Dobrodošli nazad. Pratite emisiju Između redova. Od ovog trenutka otvaramo i brojeve telefona za vaše pitanja, sugestije, komentare. Tema današnje emisije je potencijalno vraćanje obaveznog služenja vojnog roka u Srbiji. A gost u studiju Belomi televizije je profesor dr. Zoran Miladinović. On je vojni analitičar i profesor na Akademiji strukovnih studija za bezbednost i kriminalistiku u Nišu i istovremeno novinar časopisa Odbrana. Sve vreme govorimo o vraćanju obaveznog vojnog roka, ali šta pokazuju ankete? Da li upravo ti mladići koji bi trebalo da služe vojni rok smatraju da je to dobra ideja, da će to biti dobra odluka ili tu ima dosta animoziteta? Bilo je anketa koje su navodno govorile o tome da postoji veliko raspoloženje, pogotovo kod mladih ljudi, da služe vojni rok. Rekao sam navodno zato što Nažalost, ankete u Srbiji nisu pokazivale u mnogim drugim oblastima neku svoju verodostojnost, tako da je pitanje koliko možemo verovati i u te ankete. Ali postoji jedno moje lično iskustvo. Skoro redovno na časovima vršim neka svoja istraživanja po nekim pitanjima koja me interesuju svakom novom generacijom studenta, tako ću i sa ovom narednom od oktobra koja će početi. Znači, obavezno bih pitao da li žele u Evropsku uniju. Nećete verovati, znači, skoro 100% ne žele u Evropsku uniju. Govorim naravno jedan mikro istraživanje na mojih 70 do 100 studenta koji budu po generaciji. Šta kažeš, zbog čega? Eto i mene jako zanima. Pogotovo me zanima da čujem njihovo obrazloženje. Da li je to obrazloženje smisleno ili nije. I ne možete im zameriti. Ima mnogo stvari. Znači, vrlo često mi kažu, pa mi smo, nekad su naši roditelji, pa i mi dok smo bili mlađi, gledali tu Evropu kao oličenje demokratije, medijskih sloboda, šta je ovo danas, gde mi to idemo u stvari. Tako, u suštini, imaju i oni pravo, kao što imaju pravo i oni retki koji su ipak za ulazak u Evropsku uniju, koji daju neka svoja obrazloženja. Ali jedno od pitanja uvek bude da li biste služili vojni rok. I vrlo sam se iznenadio, znači, da tu u nekoj
dobroj većini bude neko raspoloženje za služenje vojnog roka. Imamo gledalce na liniji, ali hipotetički da predajete studentima u Novom Sadu, šta mislite, kakav bi bio odgovor? Ima li razlike između severa i juga Srbije po tom pitanju? Ona izreka rado ide Srbinu vojnika je nastala na jugu Srbije i to je od uvek bilo tako. Nastavit ćemo samo da čujemo gledalce. Izvinjam se. Halo, dobar dan, poštovanje, izvolite, slušamo vas. Halo, dobar dan ili dobro večer, kako želite, dušice. Pozdravljam vašu emisiju i vas i goste u studio. Moje mišljenje da u redu trebalo bi vratiti vojni rok, ali sa 75 dana, ja ne znam koliko može on da nauči uopće. Ja mislim od 6 mjeseca, nekada je obuka bila 6 mjeseca i mislim da od 6 mjeseca manje ne bi trebalo da bude. Ja se izvinjavam, hvala vam što ste me saslušali. Hvala, hvala lepo. Tu smo da čujemo svako vaše mišljenje. Ova emisija je pre svega zbog vas. Volio bih da se što veći broj gledalaca uključi i kaže svoje mišljenje na ovu temu. Šta vi kažete? Ja sam već rekao, jako je to malo vremena. Gospodin koji se uključuje sasvim u pravu, koliko je realno da sad vojni rok bude 16 mjeseci ili slično. 6 mjeseci je rekao naš. 6 mjeseci, da, to je možda neka najmanji vremenski rok koji je zaista potreban. Kažem, ovdje će morati da se suzi ta znanja vojnička koja će vojnici u tom periodu steći. I morat će mnogo da se vodi računa kada oni već postanu pripadnici rezervnog sastava, na koji način će ta znanja da se kasnije unapređuju i da budu sve veće i bolje. Halo, dobar dan, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala, izvolite. Ovako pozdravljam odluku da se uvede obavezno služenje vojnog roka, ali sam još jedan podatak čuo da ovi naši privatni biznismeni imaju na desetine hiljade u celoj Srbiji svoje lično obezbeđenje. Da li postoji mogućnost, znači da to su žestoki momci, da se ti momci, znači, podvrgnu još nekoj dopunskoj obuci i da to bude rezervni sastav, to bi stvarno bilo još kvalitetnije i bilo bi dobro za popunu naših oružanih snaga. Toliko, hvala. Vrlo interesantno razmišljanje. Hvala vama na uključenju. To smo da čujemo sva vaša mišljenja. Dakle, ima tu dosta još uvek nedoumica u vezi čitave ove procedure, kako će sve to izgledati i tako dalje, ali možemo negdje prokomentarisati kako je geopolitika uticala na potencijalno donošenje ove odluke, imajući u vidu rat između Rusije, Ukrajine, ovo što se dešava u Izraelu, Izraelu, Palestini i tako dalje, uopšte čitava situacija na Bliskom istoku. Samo pre toga da čujemo gledalca. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, gospođe Dušice. Nije baš pristojno da žena raspravlja o vojsci, ali meni je tema zanimljiva, a reći ću vam zašto. Znači, ne znam to redovni vojni rok, kako će to da bude, ali znam nešto drugo. Kod mene u gradu ima jedna, u toj kasarni je tenkovska jedinica. Bivša vlast je poslala na obuku neke devojke da završe za 3 mjeseca, za, recimo, tenkistu, nišanđu na tenku i tako nešto. Da li je moguće da jedna žena kada je trudna može da uđe u tenk ili da vozi tenk ili da nišani? Mislim da je to bio čist promašaj. I znate što, u američkoj vojsci videla sam u Bonstilu. Ima žena, to su vremena, ne muško, žena šišana do glave, one debele, američki vojnik nikada ne ide direktno u sukob, ono dozgo, oni gađaju, oni su tu samo kao dekor da nas zaplaše. Tako da ne znam kako će biti žene, ne znam ove što završa akademiju. A šta žena može da uradi, osim da se hvali time da je ravnopravna, ne znam. Hvala i pozdrav gospodinu i vama. Hvala, hvala, lepo. Da, interesantno. Šta vi kažete? Dobro, da kažemo da kada je u pitanju obavezno služenje vojnog roka, da će žene moći dobrovoljno da idu. Nije obavezno uopšte za žene. Dušice, meni je jako žao što kad se sad već ulazi u tu priču, po svemu sudeći jako ozbiljno, zaista me čudi da nema nekih originalnih, inovativnih ideja. Jer ovo vreme nije ni približno isto vreme kao 2011. kada se prekinulo sa služenjem vojnog roka. Počev i geopolitike koju ste vi pomenuli, zaista živimo u jednom nesigurnom vremenu i
uopšte ne znamo šta nas sve može zadesiti. Nema sumnje da je neophodno i u nekom globalnom sukobu, pa moramo imati bar, moramo znati da damo prvu pomoć, moramo znati da nekom stavimo masku, moramo znati te neke šta su otrovi, šta su nuklearne rakete. Jednostavno ta znanja mi moramo znati. I sad, mnogo mi je čudno, mi ulazimo u služenje vojnog roka, redovno, a proterali smo iz škola. Zašto ne bismo mi u školama, recimo u srednjim školama, sva ta znanja dali svim srednjoškolcima, bilo da su muškog pola, bilo da su žensko. Nekad je postojao predmet odbrana i zaštita. Zašto se to ne bi vratilo, ako ne drugde, barem u četvrti razred srednjih škola. Ukinuli smo te fakultete odbrane. Učinili smo sve da nekako, kao da nam nikad to više neće trebati. E sad kad smo se setili da nam treba, mi bismo to da vratimo, ali bez... Znate, ako bi se u četvrtim razredima srednjih vojnih škola bio je jedan projekat, ja sam u njemu učestvovao, ali to je bilo 4 časa po generaciji. Ja sam držao ovde po srednjim školama u Nišu časove vezane upravo za ta neka osnovna znanja vezano za vojsku, za odbranu, za civilnu zaštitu i druge stvari. Kada bi se povećao broj tih časova i naravno veći broj ljudi koji bi bio uključen u svojstvu predavača, kada bi se omogućilo da srednjoškolci u kasarnama prođu te obuke, prva pomoć, gas maske, strojeve radnje, sve one neke teoretske stvari, pa i poznavanje naoružanja, zašto ne, onda bi ovih 75 dana, onda bi to moglo i da bude sasvim dovoljno kada bi oni posle toga išli na... Ali mi za sad još ne... Ja ću sigurno napisati neki tekst za magazin Odbranu da možda upravo sa takvim nekim idejama pokrenem neku raspravu koja bi možda omogućila da to bude mnogo bolje i mnogo jednostavnije i lakše. I kvalitetna priča uopšte u celom ovom procesu. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan i vama. Dušice, da li stvarno žena može da služi aktivni vojni rok? To meni nije jasno. S obzirom da žena krvnu sliku ima drugačiju od muškarca, ajde da pođemo odatle. Kaže, krvna slika za žena muškarac, pa se i tu razlikuje. Pa kad je žena trudna, znači u utrobi poznaju da li je žensko ili muško samo po dužini kostiju, lakta, ovo ono. Može ona da bude, šta ja znam, kao sa medicinskom školom, kao sa nečim da pomaže, da nešto, pa onda mesečni ciklus, pa onda trudnoća, pa onda održavanje, pa onda stvarno mi nije jasno. Ne ponižavam, ja sam žena, ne ponižavam ja žene, ali mislim da je to više da se one jave tu da bi posle bile negde po kancelarijama, a da su one vojna lica i tu naravno ima privilegija. Eto, to je to. Hvala lepo, hvala vaš komentar. Samo da možda razjasnimo, možda to nismo ni pomenuli večeras. Znači, i po ovom predlogu služenje vojnog roka neće biti obavezno za žene. To si mi malo čas rekao, tako je. Znači, žene mogu dobrovoljno da služe vojni rok. Gospođa je naravno u pravu, nikada trudne žene nisu ni služile vojni rok, ali iskustva govore da pojedine žene, naravno ne sve i ne po nekom pravilu, ali da ima izuzetno dobrih vojnika ženskog pola koje su čak i pobeđivale na vojničkom višeboju ili na tako nekim sličnim takmičenjima, tako da ne bih baš pocenjivao u tom smislu. Bravo. Halo, dobar dan. Ili dobroveče. Halo, dobar dan. Dobroveče, dušice. Dobroveče, poštovanje izvolite. Iako me boli i duša i srce, ja moram da progovorim. Ja ću sasvim da se složim sa gospodinom koji je govorio. Mi smo u svojoj srednjoj školi imali civilnu zaštitu i odbranu. To je bilo obavezno, naročito za profesije koje su veoma važne u nekim uslovima, ne moraju da budu ratni, da smo bili obučeni. Prvo na časovima, a onda smo imali po 7 dana
obuke van škole. To je bilo odlično. Sada nema ništa. Ne moraju da budu ratovi. Postoje katastrofe. Znači, medicinski radnik, ja sam imala raspored vojni, vojnu knjižicu, gde sam morala da ćutim, gde sam raspoređena u slučaju vojne operacije ili bilo čega. Takođe prosvetari i mnogi drugi telekomunikacije. To je veoma važno i veliko je pitanje kako može da se organizuje, ali ova deca trebaju da znaju u slučaju i zemljotresa i nepogoda i svega, veoma je važno biti obučen. A kako će doći do toga, to treba struka da reši i ozbiljni na vojna lica, ne neki levi i desni. Eto, toliko. Nije sramota da žena komentariše. Nije nikako, taman posla. Hvala vam puno na uključenju. Tu smo da čujemo sva vaša pitanja, razmišljanja, sve vaše komentare. Hvala lepo na uključenju. Šta vi kažete? Naša gledateljka se složila sa vama ono, u vezi parlamentarnih stvari iz oblasti civilne zaštite. Gospodje, je očigledno, to je jedna civilna odbrana, nekad se to tako zvalo. To je nešto što postoji i danas u mnogim zemljama sveta, u nekim zemljama poput Izraela je to dovedeno do savršenstva. Da. Znači, pa, za žene je obavezno služenje vojnog roka dve godine. I očigledno, ako se ide na ovako kratko služenje vojnog roka, da nam je neophodan neki sličan model koji će onda uključiti mnog, recimo neko ko je medicinski tehničar, pa nema potrebe da on služi vojni rok. Ali on bi morao da bude deo vojnog sistema u slučaju potrebe i u slučaju rata. E sad, samo da iskoristim ovu pauzu da podsjetim gledaoce da je Hrvatska najavila vraćanje obaveznog vojnog roka od 1. januara 2025. godine. Prema procenama između 4 i 4.500 regruta bi prošlo obuku na svakih nekoliko meseci. Kako su preneli hrvatski mediji, vojnici koji trenutno dobrovoljno služe vojni rok imaju platu od 900 evra, ali se procenjuje da će novi vojnici imati oko 700 evra uz mogućnost da im to bude upisano u radni staž. Inače, Hrvatska je 2008. privremeno suspendovala obavezno služenje vojnog roka kada je u pitanju Srbija 2011. je suspendovan obavezan vojni rok, je li tako? Naravno, uvodi Hrvatska, verovatno će i Nemačka, ali zemlje poput naše, poput Hrvatske, bez obzira što je ona u Evropskoj uniji. Da, ili u NATO. I u NATO. Znači, to je neko igranje po žici. I mi igramo sad po žici. Obavezno služenje vojnog roka, šta ćemo ako to dovede do masovnog egzodusa mladih na zapad? U inostranstvo. Misli li da će doći do toga u Srbiji? Bojim se da je lako moguće. Mi ne vidimo kakvi su benefiti sada za mlade. Naravno, pričamo o patriotizmu, pričamo o potrebi da se brani svoja zemlja, pričamo o svemu tome. Ali bojim se da ove najnovije generacije bez nekih konkretnih benefita u tom pogledu šta će dobiti sa služenjem vojnog roka, da se moraju o tome voditi računa. Evo konkretno, imamo primere tog tipa. U Norveškoj ne postoji obavezno služenje vojnog roka, samo dobrovoljno. A znate koliko Norvežana služi rok i muških i ženskih? 90%. Čime su ih motivisali? Jednom možda, naravno, služenje vojnog roka je tamo vrlo... Možete položiti vozačku dozvolu, dobiti vozačku dozvolu dok služite vojni rok, a to je tamo jako skupo. Možete unaprediti znanje engleskog jezika, znanje informatike i druge stvari. Ali mislim da je najviše uticala njihova odluka da niko ne može u državnim organima, državnim javnim preduzećima ili slično, ne može niko da radi ko nije služio vojni rok. Vidite, interesantno. Ali zaboravili smo da kažemo da kada je u pitanju Srbija za neodazivanje na služenje predviđene su sankcije novčane ili jedna godina zatvora. Bojim se da ako to uđe u te vode sa sankcionisanjima, sa izbjegavanjima,
kad to upletemo sad i u to i prigovor savesti i sve ostalo, bojim se da ne dođe do jednog velikog haosa i do miniranja same ideje služenja vojnog roka koja je u suštini dobra. Jer poznato je, nije to izmišljeno danas, da je vojska škola života. Nije slučajno bilo ono, u vojsci sam stekao druga do groba Đoka Balašević. Nisu slučajno ti mladići posle Kosova i borbi na granici vraćali se, očvrsnuli. Niko te mladiće više nije vodio, mami ih nisu vodile kod zubara, nisu ih vodili na fakulte da im popunjavaju prijave, već su oni to sve sami radili. Znači, biće izazvan kontraefekat ukoliko to ne bude bilo osmišljeno na dobar način. To hoćete da kažete i da nije uopšte dobar način pretiti sankcijama. Već treba motivisati pre svega te mladiće da se odazovu u pozivu. Halo, dobar dan, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Slušam ovo, Dušice, ovo je veoma smešno da se služi vojni rok 2,5 meseca. Naši su preci služili vojni rok 3 godine, pa se svelo na godinu dana. Evo, ja sam služio vojni rok, znači 12 meseci. Znači, ne mogu da razumijem sad ovo trenutnu situaciju da se samo služi 2,5 meseca. Da može vojnik regrut da nauči za ta 2,5 meseca. On ne može da nauči da sklopi pušku, da rasklopi za 2,5 meseca, kamoli gde je taktička obuka, gde je teorijska nastava, gde je davanje straže, požarstva, ostalih stvari, pa gađanje i ostalo. I znam, ba realno bi trebalo 6 meseci po meni vojni rok. A da se to usvoji 6 meseci da bude. Sasvim je dovoljno. Mislim da to minimum svih minimuma, je li tako? Minimum 6 meseci, a ne 2,5 meseca. Ovo je sramota da bude 2,5 meseca. Bolje onda da se ukine, da se ne služi opšte, ako je 2,5 meseca. Znači, 6 meseci, toliko od mene. U redu. Hvala, hvala lepo. Kako komentarišete ovo što je rekao naš gledalac? Potpuno se slažem sa gospodinom, zaista. To je, rekli smo već i na početku, to je jednostavno malo vremena za bilo kakvu ozbiljniju priču. Znate, ja znam motive pokretanja cele ove priče. Znači, motivi su tu vrlo jasni. Živimo u turbulentnom vremenu, želimo da pokažemo kao da imamo, je li tako, ne kao, ulaže se mnogo novca, modernizuje se naoružanje, Rafali, ima mnogo toga što je tu zaista pozitivno. I zaista bi vojnici na redovnom služenju vojnog roka zaista bi ojačali taj stroj vojske Srbije i mogli bismo da kažemo da je to respektabilna vojna sila. I znam koji su, znači šta je sve to ponukalo. Taj nedostatak rezervnog sastava, nestabilna situacija u svetu i želja da pokažemo nekim... I da se brzo što veći broj mladića obuči oko nas, je li tako, da mi sad imamo veći broj vojnika i tako. Sve je to u redu. I meni je to potpuno razumljivo. Ali sprovesti tu ideju nije ni uopšte ni jednostavno ni lako. Bojim se, kažem, da će to možda, evo i gospodin je rekao, to na to... Izvati kontraefekata, da, da oni ljudi koji su bili znaju. Drugo, mi moramo tačno znati kad taj vojnik završi tih 2,5 meseca, koji je njegov dalji put u smislu rezervnog vojnika. Dobro, da. I mi moramo tačno da znamo, znači, ako on ove godine služi 2,5 meseca, mi moramo već naredne godine da znamo šta će on naredne godine da radi kao pripadnik rezervnog sastava. Tako. Znači, mnogo nedumice. Halo, dobar dan, dobroveče zapravo, izvolite. Dobroveče, gospođa Dušice. Poštovanje, izvolite. Pozdrav vama i gospodinu. Pa potpuno podržavam uvođenje obaveznog vojnog roka, minimum 6 meseci do godinu dana, ali hteo bih da gospodin prokomentariše. Pa mi smo u zadnjih 3-4 godina imali nekoliko najava od strane ministara koji su se izmenjali da će biti uveden vojni rok i ništa se do sada nije desilo. Tako da mislim da je ovo još jedan spin čisto zamajavanje i skretanje pažnje. Htio bih gospodin malo da to prekomentariše. U redu, hvala vam puno, hvala lepo. Već smo nešto rekli na tu temu. Pa ja sam rekao da o tome govorimo već godinama unazad. Jeste, i zaista i gospodin je naravno potpuno u pravu. Sve do sada to su bili ili spinovi, želja da se sakriju neki drugi problemi u društvu. I kad god bi se nešto tako pojavilo, neko bi izašao sa idejom za služenje vojnog roka. Jedina razlika je što je sada zaista sa nekog najvišljeg nivoa
znači sa nivoa predsjednika države rečeno da će se doneti odluka za 20-ak dana, da će se to videti u budžetu za narednu godinu. To naravno sigurno neće biti još godinu dana da se krene sa... Da, s realizacijom. E sad, pošto smo već pri kraju emisije, moram malo da vas ubrzam i evo prilike imajući u vidu da ste vi vojni analitičar, da vas pitam da li je tačno da je država Srbija u proteklih 10 godina 3 puta povećala budžet za naoružanje? Pa, sigurno je tačno, apsolutno ne znam baš tačnu cifru, ali ako znamo koja sve nova naoružanja je Vojska Srbija dobila u posljednjih nekoliko godina, to je onda sasvim sigurno tačno, jer jednostavno nije mogao taj novac da ode u neke druge novine nego u neka nova oružja. Ova nabavka Rafala je zaista najveća vojna kupovina u srpskoj istoriji, sasvim sigurno. Pre toga je učinjeno dosta toga i sa MIG-ovima 29 koji su dobijani od Rusije, tako da je naše vazduhoplovstvo sa helikopterima novim i sa zaista onako sasvim jedna pristojna sila. Za razliku od nekog perioda kada je zaista, kada jednostavno nismo imali sa čim ni da letimo, niti bilo šta. I u mnogim drugim oblastima naša vojna industrija isto važi kao dosta respektabilna. Pa u koje sve države mi izvozimo oružje? Pa sada svi... Dobro, znate na šta ludim, šta vas pitam. Naravno, ta priča oko izvoza u Ukrajinu, siguran sam da nismo direktno izvozili u Ukrajinu. Ali znate, to je zaista sad jako teško. Vi ste sad, na primjer, prodali Italijanima i pitanje je da li sad vi možete da znate da li će Italijani to oružje i municiju proslediti Ukrajini ili neće. Naravno, bilo je dosta povike oko toga. Mi smo dosta proizvodili, dosta toga je izvezeno. Sigurno je nešto završilo i u Ukrajini. Ali jednostavno, postavlja se pitanje, možda treba biti oprezan u buduće i usloviti ugovorom. Šta Rusi misle o celoj toj priči i tako dalje? Pa ne misle ništa dobro, naravno. Pa dobro, jesu li upravo zbog toga malo zategnuti odnosi sada sa Ruskom federacijom? Imali smo neke situacije u prethodnih nekoliko dana. Bilo je možda ne toliko na zvaničnom nivou, ali je zaista bilo i u ruskim medijima i u novinama. Zaista je bilo vrlo ružnih reči i oni su to doživjeli, a kako bi drugačije, doživjeli su kao nož u leđa, ili tako? Od prijateljske zemlje. Tako da treba o tome voditi računa i mislim da nije sve ni u novcu. E sad, malo vas požurujem, izvinjavam se. Imajući u vidu da smo u prethodnih nekoliko godina naoružanje nabavljali od Kine, od Ruske federacije itd. A sada imamo drugačiju situaciju. Dakle, ovaj sporazum sa Francuskom u vezi nabavke 12 borbenih aviona. Nije drugačije, dušice. Bilo je i ranije. Mi smo uzimali, recimo, američke hamere, to su ona borbena. A kada? Po kraju 10-15 godina. Dobro. Znači, bilo je i ranije... Znači, mislite da tu se ne vodi računa o tome da li se naoružanje kupuje sa istoka ili sa zapada? Mislim da mi upadljivo vodimo računa da kupujemo od svih. Kažete, malo sam izokrenuo vaše pitanje. Razumem šta kažem. Ali mislim da se vrlo mnogo vodi računa da kupujemo nekako od svih. Kupili smo neke bespilotne letelice od Izraelaca, ali smo kupili i barjaktare od Turaka. Znači, eto, kažem vam, kao da jako vodimo računa da sve bude zastupljeno kod nas. Da nam niko ne zameri, jel da? Pa, možda ima i toga. Ali u svakom slučaju... Dobro, kažu da ova posta francuskog predsjednika nije slučena. Ako biramo bespilotne letelice, uzeli smo najbolje barjaktare koji su maltene bili broj 1 u svetu i izraelske koji isto tako važe kao najbolje. Ako smo uzimali PVL sisteme, uzimali smo od Kineza koji takođe važe kao najbolje i uzeli smo sad Rafale koji takođe važe kao najbolje, a pre toga MIG-ove 29 duše polovne koji su... Pa znate šta, ovde u Niš je stiglo, ajde da ne pominjem cifru, nisam baš siguran da je to neka tajna, ali nije ni bitna cifra, ali je došlo na desetine i desetine tenkova T-72 i specifičnih izviđačkih borbenih vozila.
I mi sad imamo tu dva bataljona u Nišu sa tim tenkovima ruskim i onda sećam se da je to bila velika afera kako su oni došli do Srbije. Kako su stigli, to su na zapadu se zaprepastili kada su se pojavili ovde u Nišu. Ali sam pričao sa ljudima koji su preuzimali te tenkove i ta izviđačka vozila i nije tu bilo nekih problema i te su jedinice kompletirane. Ovo je sektor za vanredne situacije Ruske federacije, funkcioniše i dalje ovde? Sektor funkcioniše. Sedeo sam nedavno sa direktorom tog centra. Ranije su uglavnom bili generali na čelu tog centra. Sada više ne, ali u suštini funkcioniše. Ali vidite, vrlo je primetno, eto, kao da opet vodimo računa, ali tako, budu požari, i mi nigde ne vidimo, a u stvari je centar zbog toga i forma. Pa njihov avion i Ljušin, je li tako? Da. Ali nigde ne vidimo da se pominje. Ne vidimo da se pominje da se koristi taj avion. Verovatno se vodi računa. Bilo je priča da je to špijonski centar. Bilo je priča. Ja sam tada radio više tekstova, razgovarao tamo sa ljudima. Oni su me uvodili bukvalno u sve moguće prostorije, pokazivali se. Nije reč ni o špijunskom centru, jednostavno je zaista to napravljeno kao jedan centar za varene situacije koji bi trebao da pomogne, ali naravno koga ubediti u tako nešto. Teško, teško. Mnogo vam hvala na učešću našoj emisiji. Verujem da će ponovo biti reči upravo na ovu temu. Hvala još jednom. Hvala vama, poštovani gledalci, pratili ste emisiju Između redova. Gost je bio prof. dr. Zoran Miladinović, vojni analitičar. Ostanite i dalje uz program Belom televiziji. Prijatno.